To je bio Miljan koji se javio iz Kruševca. A košarkaši Novog Pazara dočekuju sutra tim Metalca u zaostaloj utakmici 11. kola Košarkaške lige Srbije. Bek domaćina Altin Islamović kaže da se posle tri uzastopna poraza u prvenstvu pobjeda nad ekipom iz Valjeva nameće kao imperativ. Islamović smatra da mladi sastav iz Valjeva predvođen trenerom Vladimirom Đokićem kvalitetom zaslužuje više nego što tabela trenutno pokazuje. Mislim da će bude jedna jako teška utakmica sigurno, jer oni dolaze rasterećeno. Jeste, imali su kao i svaki klub problema s povredama, sa virusom. To je više, nećemo da pričamo o tome, to je svaki klub ima to sigurno. Vidjet ćemo, mi se nadamo i mislim da hoćemo da prekinemo negativan skor od tri uzastopna poraza i da dobijemo tu utakmicu koju, opet kažem, ako budemo igrali kako smo igrali protiv Vojvodine, dobit ćemo. Kaže da je neophodno da Novi Pazar odigra već prepoznatljivu čvrstu odbranu i da spreči lake poene rivala iz tranzicije. Sa 6 pobjeda i 5 poraza, Pazar je među ekipama plasiranim između 4. i 7. mesta na tabeli, dok je Metalac sa skorom 3-6 na deobi 13. i 14. pozicije. Sigurno je naporno jer većina rostera ove godine, svaki klub ima predviđeno jednu takmicu nedeljno i pogotovo nama gde smo mi, ajde da kažemo, sklop mladih i starih igrača. Mnogo nam je bitan trening, što se i pokazalo da mi bez treninga ne funkcionišemo kako treba. Sad, verovatno, i Metalcu je isti problem jer i oni su bili 15-20 dana, ja mislim, bez ikakvih aktivnosti, što povrede, što korona, tako da jako je teško da ti imaš. Jedino klubovi koji igraju ABA2 ligu su napravljeni s rosterom da igraju dve utakmice nedeljno. A mi sigurno nismo to ove godine, tako da jako je teško stvarno jer ti dođeš malte ne. Uz takmice jedan ili dva trening igraš sljedeću utakmicu, teško je priprema. Scouting, priprema za protivnika i sve, to mogu samo ekipe koje su formirane za dve utakmice nedelje. Košarkaši Novog Pazara i Metalca igraju sutra od 16 časova u dvorani Pendik.